Marko Janjušević Janjuš ponovo je postao deo realitija, što je mnogi iznenadilo, imajući u vidu da je nakon izlaska iz prethodne sezone tvrdio da će nastaviti život isključivo i jedino van kamera. Međutim, kako sada domaći mediji navode, razlog njegovog ulaska su dugovi i pretnje kamatara. Njemu se naime nagomilala kamata na pozajmicu od pre nekoliko godina, a kako je napolju kasnio sa vraćanjem 10.000 evra, počeo je da dobija pretnje vezane za ćerku. Janjuš je uzeo mali novac i računao da će od prve dobre zarade sve da vrati, ali je odugovlačio i ništa se po tom pitanju nije desilo. Uzeo je pre nekoliko godina pozajmicu od 2.000 evra, ali sada treba da vrati preko 10.000 evra. Ti ljudi su zelenaši i redom daju pare po celom Beogradu, ali su nezgodni kada se dug uteruje. Priča izvor za Republiku i dalje otkriva da oni jure dužnike tek kada dug pređe 5 cifara. Te pare koje su sada Janjuš duguje su velike i naravno da će da dobije opomene. Oni su ga prvo zvali, nije se javljao na telefon da bi na kraju promenio broj. Tako su počeli da ga upozoravaju. Dolazili su na mesta gde mu žive Ena i ćerka Kruna. Njima ništa nisu radili, samo su ih slikali. A kada su njega sreli, pokazali su mu slike iz telefona i rekli da nije pametno da dete dovodi u opasnost. Jedan čovjek mu je preneo poruku kada ga je sreo i rekao: "Pazi da ti ne nestane dete. Znaš koliko para treba da vratiš. Kada si umeo da uzmiš onako lako, sada isto tako i vrati." Kasnije je Janjuš sam pozvao zelenaša i molio ga da ga sačekaju jer ulazi u reality da bi od honorara sve vratio. Objasnio je da je potpisao ugovor i da će dati više ako treba, samo da niko ne dira njegovu porodicu, rekao je izvor za Republiku.